Festival pozorišta za decu 31. po redu otvoren je sinoć u Dečijem pozorištu i trajaće sve do 27. septembra na nekoliko lokacija u gradu. Publiku u glavnom takmičarskom programu očekuje 13 predstava iz Češke, Estonije, Francuske, Mađarske, Nemačke, Španije, Turske, Hrvatske, Slovenije, Crne Gore, Republike Srpske, kao i predstave domaćih pozorišta iz Niša i Subotice. Vidjet ćemo vrlo raznovrstan program od eksperimentalnog lutarstva, virtualnog lutkarstva do klasičnog lutkarstva u vidu ginjol i marioneta predstava. Osim toga, bit će nekoliko i dečjih predstava dramskih, plesnih predstava, muzičkih, tako da će subotička publika moći da vidi zaista presek pozorište za deče i mlade u Evropi, najviše uglavnom Evropa, ali ima i drugi delova sveta. Nagrade za životno delo Mali princ za izuzetan doprinos razvoju kulture i scenske umetnosti za decu dodeljene su Luki Kecmanu u kategoriji domaćih stvaralaca i Jaroslavu Antonjuku iz Poljske u kategoriji inostranih. Posle 50 godina rada u pozorištu kako za decu tako i za odrasle i posle skoro 30 godina pedagoškog rada na Akademiji umetnosti Univerziteta u Banjoj Luci, dakle ova nagrada je nešto što zaokružava kompletan moj rad, kako ovaj umetnički, tako i pedagoški. I izuzetno mi je drago što je savet festivala, i to ovoga festivala u Subotici, rešio da dodeli nagradu, da se seti da postoje neki ljudi koji su pravili i stvarali pozorište kako u Srbiji, tako u Republici Srpskoj. Ja je srećan što dobio nagradu, za mene to je velika čast, treći Polak, bo nagradu Malo Princa dobył i profesor Jurkowski, i profesor Hejno, a za ovu godinu no ja dobył nagradu. Co mogę reći? No, nadam się, bo to jest nagrada delo života, ale nadam się, još izrađu puno interesantnih predstava. U ime grada na otvaranju festivala obratila se članica gradskog veća zadužena za oblast kulture Milanka Kostić. Festivalska čarolija je potrebna svakom od nas, kako bismo se smejali, radovali, ponekad i plakali, suočavali se sa strahovima, učili, rasli. Grad Subotica podržava manifestacije poput ove i čini da zajedno sa najmlađima živimo dane sreće, lebdimo na krilima mašte, sanjamo više. Priznanje za teatrološko promišljenje u domenu pozorišta za decu i mlade Oton Tomanić dodeljeno je profesorki Evi Tomaševskoj.